Jeden. Dva. Tři. Oh, shit! Ty jsi se vařej! Jo, povrátíš u Marga. Dobrodošli na video! Danošem gádi má kako glavě zára fosket! I vrátíš u Marga, naši ošemi na tvoje burger! Pa ti si moral zvojiš to, Marga! Da se dešava u današnjem videu? U današnjem videu se dešava to da sam ja došla... Da sam ja došla do Nimberga kod svoje mini berge, evo ga, pozdravi. Di ste bogatelji moje? Uglavnom, ljudi, prije nego što pređemo na ovaj jako poseban i specijalan video, ja sam jedva čekala da dođe ovaj dan. Znači, nemoj vama reći o čemu se radi. Obavezno stavite like, pretplatite se na moj kanal, postanite dio obitelji Razora Borazvoja, jel te ko dira? Ako te neko dira, Lauren će ih razbiti. Čekaj. Trebamo čekati da Loreno bavi to što je mislila baviti. Uglavnom, ja sam naručila jedan paket. Ja mislim da svi zna... Ja sam Miša. Okej. Odlučila sam naručiti paket od svoje najdraže Loredane, buraz moj! Lori, ich hol mi jetzt ne Roli. Mein Mann nutzi mir doch nicht, das war alles nur ne Story. Znači, tu je paket, dobro. Ej, ne vidi mi! Aha, vidi, da sam vidjela desa, tu je paket, ja još nisam to otvorila. Da ti svadim. Evo, pogledajte kako izgleda, znači... Da ti svadim! Ajde, Loren će izvadi. To je to, pogledajte kako je lijepo. Znači, buraz moj... Daj da ti otvorim! King Lori box na najjače, King Lori box na max, King Lori box na max, sve sama! Napokon, ej, napokon! Daj da ti otvorim! Ajde, Loren! Ima tu čast otvoriti taj paket. Mene baš zanima šta je sve unutra. Ja ću... ne mogu vjerovati da sam ga napokon dopila! I nemate pojma koliko dugo ja pratim Loredanu od još njenog prvog singla koji je izašao sa Sonnenbrille. Znači... Okej, ste spremni, ljudi? Čekaj, moram skinu nas. A prema ću ja vidi šta je unutra, okej? Se, ne mogu vjerovati da se ovo dešava. Kako fino vidiš, Isuse! Okej. Joj, aaa, gledaj ovo, King Lori. Jedan. Dva, tri. Eto su ove njene naočale, ali sad ću to nositi. Znači, ljudi, dobila sam King Lori CD. Samo to ću reći prvo da CD izvadim. Aaaa, gledaj ovo, buraz moj. Znači, unutra je sve na maks. Znači, ono, crveni tepih. Lori, mogu ti ja izvadit? Može, samo jako kod Loredana ide samo jako. Daj si izošti. Ovdje piše King Lori 1995, ona nije toliko starija od mene, ja sam 1999. Ja sam 1999, evo ona je tvoje godište, gle, ne ide van, sad gle kad se trgamo. A ja mogu Loredano. Aaaaaa, Loredano, buraz! Jel moguće, imam njene naočale. Sad imamo iste naočale, ja i Loredana sad imamo iste naočale, buraz. Čekaj, malo obrišem, Loredana mogu se malo obrisat šta ti kažem, ali dobro je. Znači evo, doslovno duhanje gore. Marga, gle, svi znamo da Loredana puši, ajde. Okej, ali ovo još nije... A, udarila sam se. Ovo još nije gotovo, tu ima još ispod. Da. Oh, shit! Ti su se voželi! Evo, povraćaš u Marga. Ne mogu vjerovati. Ej, mama, kako ide ona pjesma Džogi, je? Ne mogu vjerovati, ej. Ne mogu vjerovati da se ovo dešava. Ovo tu je za usta, ja sam to već morala googlat. Okej, polagano otvori da ništa ne strgam. Evo, tresu mi se ruke, ej, King Lori, to staviš ovdje, Marga, gled. Prvim! Tada ti kažem, mafija, buraz, aaa! Show! I ovo, znači ja sam počela nosit fashion torbice, samo to ću reći. Ona je odjednom uvijek, znači ovo, ne mogu vjerovati da imam ovu torbu, ne mogu vjerovati, danas moram slikat s tom torbom. Mok ti ovo otvoriš? Da, ne, to ti ide naprijed, sad ću ti pokazati. Lore, danas ti je, ali dobro, to moraš na drugu, ovo mora na drugu majicu biti obučeno, ali evo ga. Od Lore Dane... Dobro ti stoji! Od Lore Dane torba, buraz moj, znači ovo je na maks, buraz na maks! Sad sam puna Lore Dane, sad kad joj dođem, još imam i njen... Za naočale njenu torbu. Sad kad joj dođem na koncert ovako, znači da sam true fan.
Ne mogu vam opisat koliko sam sretna, King Glory Box na najjače. Uf, ja sam ovaj video snimila sebi za dušu, znači ovo će mi biti jedan od najdražih videa na kanalu, ja već znam, vi znate da sam ja HC fan Loredane. Obavezno stavite like, pretplatite se na moj kanal, nadam se da ste uživali u ovom videu i obavezno naručite King Glory Box, ako ne znate ko je King Glory, onda stvarno, morate ju istražiti. Aj bok!